Zdravo, i dalje pričamo o vežbama posle porođaja. Nadovezat ćemo se sada na drugu vežbu, vežbom disanja, samo što ćemo uključiti i akcent staviti na karlično dno. Pa hajde. Idemo sa udahom, napumpamo stomak, sa izdahom kroz usta, stomak usmeravamo ka pupku. To smo radili kao druga vežba. Pa idemo ponovo, udah, pa još jedan put, udah. Kada ponovimo nekoliko puta, sada kada udah napumpamo stomak, sa izdahom aktiviramo karlično dno. Znači idemo udah i aktiviramo karlično dno.